Roberto Draghi nasce in mismo. Tako je. On je prijašnji, što smo radili popodne, ja sam bila otvjetna jer sam bila s malinim. Kapitan Kuma je imala glavnu riječ jer je ona predstavljala svoj poklon. Tako je. Koji donio odnosno šta je kupila za krštenje. A šta se radi u ovom videu? Se radi o tome da idemo na dogovor sa svećenikom. Tako je, eto malo smo. I tamo ćemo danas imati u 6 sati razgovor sa svećenikom. Tako je. Ako bude bilo osvjetljenje, bude vam malo pokazao kako to sve izgleda, ali za tome nemojte vatati za riječ. Ajde, izađi van, ajde ti možeš čekat. I šta drugo reći, eto, krstitke su nam pred vratima, mi se odmah ispričavamo radi mraka, ali dobro, čujete naš. A to je pojava, to je, da. Idemo u 6 sati je. U 5 sati već moramo biti na putu, tako da je već mrak tvrdi i to je da. Jasno da je već, tako je. Da, šta drugo reći, idemo do Gospe Lučke, to je supruga rekla i idemo se dogovoriti, ja ću vam malo posnimiti još. Ja se da gledam baš u video u... A nemaš i kaj gledat kad je mrak. I to je to. Evo, to je to, ukratko smo se samo javili. Da. Evo, pa se javljamo i po povratku. Tako a je. A do tada vidimo se. Vidimo se, da. Eto, dragi naši. Mi ne pravili dogovor. Mi sve dogovorili. Samo polku kratko smo da. Imali. Tako pomolili što se. Pomolili se i... Da. I to je to ukratko bilo. Da, povidjeli smo dvoranu. Dvorana je jako lijepa. Nova kapelica. Nova kapelica i sve u svemu, eto što reći. Da. Jako lijepo sveće, sutra ćemo malo i ranije doći radi snimatelja. Da, pravi da kažemo da on postavi kamere. Da. I sve skupa, eto, to da. Je to. Mi a sad se... idemo brzo doma jer je hladno još. Da, mi se eto, za danas vidjet ćemo, ćemo još tada malo snimiti i zatvoriti dan. Ako ne, onda ćemo sutra otvoriti. Glavna svečanost će odraditi druga osoba umjesto nas. Ali mi imamo snimke. I eto. Tako da znate, sutra je superstitke. Da. U 18.11.2023. U 12 sati. Da. Evo, to bi bilo to. Znači, ukratko. Eto, rekli sve što smo da. Trebali. Eto, a mi se vidimo. Vidimo do idućem videu. Pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama. Sad u ovom kratkom šortu i evo, maleni je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. datum govorim da se zna kad je maleni. Mislim da. Da, čekaj, 8, 7 je bilo, da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, hej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane. Ma, poču se njema. Ivane. Pozovi ljude da pogledaju svi naše videe, ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja mi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pogledić.